Sve što je važno za vaše zdravlje. Ispovesti javnih ličnosti. PH1, 2, 3 su prosto poludeli. Hormoni. To je za mene nešto bilo novo, kao da mi neko pričao o atomskoj fizici. Saveti uglednih stručnjaka. Spoj levog i desnog režnje štitaste žlezde. Ona je jako mala. Ona se nalazi evo ovde gde su moji prsti. Dete koji ima atopijsku konstituciju treba posle da se prlja. Zašto polako? Zato što limfa se kreće jako sporo kroz naš organizam. Populacija koja pati od visokog pritiska, oni treba da vode računa o unosu natrijuma. RTS ordinacija, nedeljom u 14.